Ispričavam se. Jel imate minutu? Imam, recite. Ja sam iz ureda za viši postupak pri registraciji projekata za EU fondove. A da? Nisam vas vidio do sada. A da, nova sam u uredu. Aha, vi ste isto iz Tonijevog sela? Nisam, ja sam iz sela pored. Mislim, ta dva sela se baš inače ne vole, ali nije to sad tema. Imam drugi problem, pa sam mislila ako me možete pomoći ili uputiti na nekog drugog... Da čujem. Evo, naime... Pri aplikaciji mi nedostaje jedan dokument, pa ne znam, evo. Dajte da vidim. Pa nedostala su dva obrasca u fajlu, pa sam zvala stranku da mi oni pošalju. Zvala si stranku? Da, pa kolega mi je rekao. Koji kolega? Darko. Darko, majko, mila, pa kud njega? Pa šta s njim, ko je on? Muna mi je šef. Toni, možeš na minutu doći do mog ureda? Evo. Gotovi smo. Masti, gospe blažene. Ali odlično ispalo. Ti si ovdje poslovno. A zbog čeg drugog?